smo nacija ili nacije zreli za bombardovanje, brate. Svi. Srbi, Hrvati, Bosanci. Za Makedonca, ajde, ne znam. Slovenci me ne prate puno, al buraz. I Crnogorci. Svi zaslužujemo jedno kvalitetno bombardovanje, brate. Znate zašto? Znate zbog čega, brate? Znači, probudim se ono fino i, brate, sedam za komp, ručam, uđem na YouTube i kako se zove, iskoči mi ovaj video na Kikinom kanalu što je njena mama snimila, koji sam već ono gledao na premijeri kada je to već ono izašlo odmah prve sekunde. Brate, uđem ja u komentare. Uđem ja u komentare, brate, i listam dole. Znači, jebo mi svako da nek me jebe u dupe što sam ulazio čitam komentare. Dolaze klinci, jebem im 100 majke, brate, koji su pisali fazom komentare. Kiko, kada ćeš da snimiš novi video sa Dex Rockom? Pa pitaju njenu mamu, Nataša, ćeš ti sada da igraš Counter? Znači, druže moj, to dete koje je to napisalo, sine moj, znači ne znam čime bi ga gađao, brate, ne znam čime bi ga udario, brate, makar završio u zatvoru za udaranje maloletnog deteta, brate. Pičkava materina, bre. Nemaju nikako poštovanje, brate, nemaju promil srama, brate, nego namerno, brate. Nego namerno podbadaju, brate. Ženu koja je izgubila svoju ćerku, brate. Jebem ti sve, brate. Koliko sam besan, brate. Koliko sam besan na takve, brate. Koliko sam besan, brate. Ja zato kažem. Sve tepih bomba. Tepih bomba. Hrvatska, Bosna, Srbija, ma i Makedon, ma sve, brate. Cijela bivša juga. Dok se ne odazovemo pameti, brate. Znači šta? Besan sam, brate.